Đedović se obrušio na Dejana, a onda i na Dalilu. Rasprava Marka Đedovića sa Dragojevićima nastavila se i za vreme reklama u emisiji Pitanja novinara. Đedović se obrušio na oboje, pa im sve sasuo u lice. Ponašaš se kao da ti je umrla najveća i najispravnija žena na svetu, govorio je Đedović. Ja sam je tako doživao, pričao je Dejan. To je iluzija, rekao je Đedović. Ja sam o njoj stvorio sliku da nije mogao NATO pakt da je obori, pričao je Dragojević. Dečko, leči se, odbrusio je Marko. Lečiću se, rekao je Dejan. Napiši onda knjigu, gde si, ružo, odgovorio je Đedović, a Dalila je pobesnela. Nema potrebe da me vređaš, Đedoviću, tako, ako hoćeš, vređaj me direktno. Reci šta misliš, zamerila je Dalila. Ja ti kažem. Meni nisi losa, nisi mi to uradila, ali da mi jesi, bila bi mi najlošija žena, istakao je Marko. Hajde sad, nametni mu da me 7 meseci vređa. Tebi odgovara da čuješ neke druge stvari. Sa mnom tako ne može. On bi pričao sa mnom da nema uticaja takvog, zamerila je Dragojevićka. Ja mogu kako hoću. Šta hoćeš ti? Nobelovu nagradu za ovaj postupak. Drago mi je da imam uticaj. Ti si upravljala njim, pa je vidi koliko smršao, govorio je Đedović. Vređaš me indirektno, ispiraš mu mozak, nastavila je Dalila. Pa i ti mene indirektno, kad budeš ti krenula direktno, i ja ću. Sama pala, sama se diži, nastavio je Marko. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.